Da li vam se desilo da ostanete bez sredstva za čišćenje toaleta? Ne brinite, postoji jedno sredstvo koje sigurno imate u kupatilu, a koje odlično skida kamenac i žutilo. U pitanju je prašak za veš. Potrebno je da pospete WC šolju praškom za veš i da je lepo izribate. Poslaću malo i vlažnu krpicu, naravno neću ribati samo unutrašnjost, već kompletnu šolju. Kao što rekoh, stvarno dobro čisti i predivno miriše. Pozitivno me iznenadilo kako skida ove žute fleke sa daske. Sve ću dobro istrljati. A ja se iskreno nadam da ste vi dobro i da se spremate za novu godinu, za doček. Pišite mi šta pripremate, kuvate li nešto lepo, imate li neke planove ili ste rešili da negde otputujete za praznike. Naravno dobro sve istrljate, a ono što me baš lepo iznenadilo jeste to da ovaj prašak za pranje veša odlično skida ovo žuto. Čak mnogo bolje nego i neka sredstva za čišćenje WC šolje. Sada ću sve dobro da prebrišem čistom ispravnom krpom. U principu to je to, čista je, ali ja ću da uradim još jednu stvar. Ako slučajno imate hidrogen kod kuće, možete i njime očistiti, pogotovo ove delove. Ja ću na čačkalicu da natapkam malo hidrogena i da njime ovako protrljam ove delove, jer ovde ume da se sakrije mnogo prljavštine koje se ne vidi golim okom. Takođe ću da dezinfikujem i dasku hidrogenom, prebrišem lepo suvom krpicom, odnosno maramicom i da pustim vodu. To je to, u principu, sve je čisto, divno miriše, a ovo želela sam da znam kako će prašak za veš da mi očisti i lavabo, odnosno umivaonik, pa sam ga jednostavno posula ovako po umivaoniku, istrljala mokrim sunđerom, isprala, a zatim prebrisala suvom krpom i kao što vidite lepo je očistilo, nije baš za česme, ali za umivaonik sasvim ok. Nadam se da vam se dopada video. Puno vas pozdravljam, ćao!